Sa nama je i Pavle Grbović iz pokreta Slobodnih građana. Pavle, šta se dešava sa vašim pokretom, gde vam je predsednik i koji su neki vaši naredni potezi? Što se tiče pokreta Slobodnih građana, dakle, pokret nastavlja da raste. Mi smo u prethodna dva meseca osnovali oko 15 novih odbora i više resornih tematskih odbora koji će pripremiti konkretne rešenje za probleme koje muče građane. Mi učestvujemo, dakle, na svim protestima širom Srbije, širimo našu infrastrukturu. Bili smo u sredu u Zaječaru, u četvrtak Stara Pazova, juče smo bili u Čačku gde govori predsednik Sergej Trifunović, danas smo i u Prokuplju i u Beogradu. Dakle, idemo, širimo optimizam i smatramo, dakle, da su nada i istina koju širimo oružje protiv koje režim nema odgovora. Koji je stav pokreta Slobodnih građana kada se radi o ovom večerašnjem protestu, jer je plan da se ide do zgrade u kojoj je smeštena televizija Pink? Pa znate kako, pokret Slobodnih građana ne učestvuje formalno u organizaciji ovog protesta, naravno da je upoznat sa samim planom. Dakle, plan jeste da se večeras ide na televiziju Pink i mislim da je takav plan legitiman. Dakle, odlazak pred televiziju Pink je sasvim legitimna stvar. Samo postoji jedna jako bitna stvar koju treba napomenuti. Pink se nepravedno predstavlja samo kao udarna pesnica jedne medijske mašinerije koju režim koristi. Pink je u stvari simbol jednog temeljnog propadanja ovog društva. Dakle, taj govor mržnje, kič, šund, uopšte taj zatrovani javni diskurs, reality kao životni poziv, to sve proističe upravo iz televizije Pink. I mislim da nije glavna poruka današnjeg okupljenja da ćemo mi televiziju Pink zabraniti, srušiti, zapaliti, ukinuti im nacionalnu frekvenciju ili bilo šta. Mi se danas obavezujemo da ćemo se sutra odreći jednog sistema vrednosti koji je danas oličen u takvoj televiziji. Kako generalno gledate na ove proteste? Mesecima građani demonstriraju. Imate li vi nekakav konkretni i jasni plan za dalje? Ta neki 13. se spominje kao dan D. Koji je vaš stav? Mislim na pokret. Da li bi trebalo nastaviti sa protestima svakako ili šta? Mislim da treba nastaviti sa protestima. Ove protesti su jedan od najboljih događaja koji su se u Srbiji desili. Dakle, ovo je prvi put da je režim sateran u jedan defanzivni položaj. Ovo je prvi put da Srpska napredna stranka mora da se brani, da mora da deluje reaktivno, da reaguje na nečije poteze. I mislim da je jako dobra stvar što su političari počeli da govore na ovim protestima. Dakle, na taj način se daje smisao i napuštenju institucija. Parlament se izmešta na ulicu i veoma sam ponosan što se čuju potpuno različita mišljenja na ovim protestima i što smo pokazali da imamo tu sposobnost da dozvolimo drugim ljudima da pozitivno misle. I najbolja stvar koju je ovaj protest učinio jeste da imao jednu emancipatorsku ulogu u odnosu na ovu potpuno zatrovanu političku scenu. Dakle, političku scenu gde je najveća mudrost bila kako nekoga ocrniti, kako nekoga diskreditovati. Mi smo predugo kopali neke rovove suviše duboko, bili smo suviše rigidni, krili se iza neke navodne ideologije čime smo i njih obezvredili. Dakle, mi sada uspostavljamo jedan demokratski potencijal, dakle, jedne demokratske institucije koje, nažalost, ne možemo da uspostavimo u republičkim ili gradskim parlamentima, ali možemo to da učinimo na ulicama i da jednog dana vratimo tamo gde oni i pripadaju.